I poslije ljudi, ovdje je balkanska elita, danas ćemo igrati Clash Royale. Ljudi, snimit ćemo Clash Royale, ljudi, snimit ćemo jedan samo kratak video. Pošto sam jebao opet od 1 do 9. Snimit ćemo ovaj video kako se dižemo opet od 1 do 10. Evo ga, ajde, bum, da odmah počnemo. Jer je kasno, sada je 23:08. 11 sati i 10 minuta uveče. Možemo ubrzati? Nećemo, pošto će video biti kratak. Evo, tu je bacan modite, Golden Gang. Tu je lik pustio da mu rokne tove. I pustio, naravno, i ove goblin se čini mislim na to. I onda počnemo elitni Hog Rider napad. Da li je tako bilo? Da li je bilo ovako? Čini mi se da jeste. Da, bilo je tako. Ja tu nisam imao šta zavrano. I protiv elitnih. I jednostavno ja sam bacio golema koji mi je pomogao protiv elitni, tu sam bacio ja sjezda za Hoga. Meni je tu pao tao, je li pao ili nije? Ne znam da li je pao ili nije, nije pao. Ali sada ćemo vidjeti što će za 90, ne sjeća se baš puno. Tu sam ja bacio bodnito, se spuca na ovoga. Ako čujete neke čudne zvukove, ne znam da sam pogledala gdje sam, ali navala sam čudno mjesto. Nisam kući, kod bake sam, tako da ako čujem neka čudna zvuka, to su valjda neke mašine, nešto vam što rade. Ne znam, ja sam. Malo je zimovamo, jer pada sneg, pahulje bele. Joj, kako volim to, kad kažem. Pa sam rekao gdje sam, ali u Srbiji sam ljudi. Kod bake. Nemanje nema tu, Nemanje sada kući naravno. Evo ja snimam jedan video i pozdravit ću ga. Nemanja, pozdrav za tebe. Čučit ćemo se Nemanjom. Pitat ćemo ga da nije dobio kod legendari. Nadamo se da jeste. Zato što meni to odgovara za ovo snimanje. Da, ne lepo zbog toga, odgovara mi. I drug mi je, pa bih volio da dobije, a najviše zbog snimanja. Kako je zima, sad sam legao upravo krevet. Evo ga ljudi, jeste vidjeli kako se vrati danas, ma šta? Ma ne može nikom, opa, pada čaša dolje. Eto ljudi, to bi bilo to u ovom videu. Pozdrav sa sve balkanske gledalce ovog kanala, aha, Marka igra i Arcade Pup. Uđite u klan, uđite u klan, ako ostavite like, subscribe i uđite u klan, pozdravimo se u sljedećem klipu. Pozdravit ću vas u sljedećem klipu, ljudi. Pa, ćao, pozdrav se nemaju.